Ja, vidite, moj kum Radojko, Radojko, kakav je si Red Steven, a? Kume, odlično. Bolji... Čini me kume ranio da se nisam ženio, pa ovo je jedno. Da ti je bilo se odonjalo, ubira se ovo. Ja, vidite, poštar, gledaj si, kakav je si, beranski, ručni rad. 3 kg sira u miraz. Ja, da imamo šta se dešava u palati. Da li napreduju radovi, da li su naši fanovi nervozni. Kum je morao da dođe da popravi krov. Milosava je donela sir u miraz, gde si Milosava kraljice? Ja, da vidimo šta, kum mora da prepakuje krov. Ja, ovde je kao u Donbasu. Yeah, yeah, yeah! Ja, vidite, Dragan Dopuć, smrad, kako je loše uradio krov, sad je kum došao s banjice da to prepravi. Znači, kum, ovaj moj majstor ništa ne valja. Ma ja te to ustiš, ja. Svira kurcu, a njegov snivanje krov.